Bienvenue encore une fois. J'espère que vous passez un bon séjour dans notre ville. La mairie est notre partenaire dans ce projet. Imamo saradnju sa, zahvalio bih se predstavnicima opštine na zaista svesrnoj saradnji i što se tiče realizacije ovog projekta, kreće se Lađa Francuska koja evo plovi vrlo uspešno već 11 godina i nadamo se svi da će još dugo, dugo, ali imamo i podršku lokalne samouprave pri realizaciji nastave u bilingualnom odeljenju. S tim smo krenuli od septembra. Naši učenici znaju da smo peta gimnazija u Srbiji i da smo u vrhu, odnosno u grupi onih elitnih gimnazija gde se to izvodi. Puno je poteškoća bilo, krenulo je to sve na najbolji mogući način, svega toga zaista ne bi bilo bez naših partnera, ponavljam, lokalne samouprave kao i Tigartajs.